Igramo na nešto koji se bave rakom tim u fazoni, ima to što prave ekipi. Ne potrebe neke da radi. Naravno. Mora da je to neko... A mene je to na prilike napisali da izdržiš. To nisam. Sveđu te. Kako? Ja da hranim svoj ego. A ja nisam vidio žensku osobu koja voli da hrani svoj ego tako da se razmišljava ono ovdje. Koliko ima milijardi ljudi na stanovnici? Sedam. Na stanovnici. Molim, brate. Sedam. Gdje ćeš sad, brate? Da, ja isti. Ali samo moraš... Ali ti ih mutike. Ne, ne, ja ću ti to mutiti. Ne, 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 te bilance sa strane. A te gotivi, bra. Sad vidim da te gotivi, bra. Bilance sa strane za mančnu lovu. Sa koga? Pa opet šale bacaš na... On može da da svakom čovjeku po milijardu. Kul drugi. Bolje da ti je rekla da si gej. Nego kul drugi. Ne, ja kažem, on će potvrditi. Ne. A brate, Kjero, nisi realan. Samo nemoj da padne, znači dajmo onaj filmtice. Da. I donesi, a skuplja bilancu. Čika Zvezdano je prošao. Napravi 10 mančmelova. Vodeni šećer imaš. Vodeci u Africi bi se srećili. Gdje si, Kišteju? Nisi. Da, šećer se razli. Šta kaže šećer? Koji je vode skoro? Ne, da, a šta je, taj? Ma od tebe je so slatko. Gledajte, nađi bolje normalno. A hrana se dobija ili se... Greši mi, čo? A ono samo bunda. Vodeni šećer, kakva je to? To nisam... A, jasno, ja. To je dobro za infarkt. Za infarkt. Hvala Bogu. Ko je? Ko je došao? Što je najgore, što ona ima insulinsku rezistenciju, to se rešava ona mnogo lakše nego tabletama se kljuka, da. Šta je se dešava? Pare prvog ima insulinsku rezistenciju. Šećer? Ne, to ti je diabetes tipa 2. Aha. Imaš diabetes tipa 1 kad ti...